Dobro večer, poštovani gledalci. Gledate još jedno izdanje emisije 30 minuta. Ja sam Dejan Jelača, a moj gost večeras Branko Bane Vidaković. Dobro večer, dobrodošao u 30 minuta i hvala ti. Hvala ti što si izdvojio tvoje vreme. Znam da si busy, što bi si rekao. Ma nisam toliko, strašno. Sad si u dobrom momentu naišao. Prošla je premijera Korespondencije, malo je sad miran period jedan. Da, dobro je, taman. Taman. Taman, super. Tačno sam znao kada te zovem. A drugo, vidim i ti radiš tamo, tako da dobro smo se našli. Kažem, sve se poklopilo. Tako je. Sve. Korespondencija, Zvezdara teatar, na sceni Danilo Bata Stojković je tako, u režiji Gorčina Stojanovića, sa fenomenalnom glumačkom ekipom. Ja, ono, kad sam video ko igra, negde uspeh je već gotovo zagarantovan. Vidi, nema garancije u ovom poslu, ti to znaš, nema ništa što garantuje, pogotovo u pozorištu, ali je mene kad je pozvao Gorčin, to je bio moment kad smo Leka i ja taman izašli iz onog ubilačkog tvoje lice zveči poznato šova i jedva smo preživeli, tad obojica bili, on je još malo stariji od mene, ali je sportista barem pa ima neku kondiciju, a ja sam Bogu dušu, Bog je neće ono, na tom šovu, razumeš, i više nikad ne bi sebi. I kad me Gorčin zvao, ja sam bio fotovan, ne mogu, treba mi oporavak jedno mesec dana, razumeš. E onda se nađem sa Lekom na probi prvoj, pa tu Anica Dobra, pa tu Slavko Štimac, pa kako da odbijem, razumeš? Ne, pa to se ne odbija. Ekipu koja, znam ih sve po 30 godina, razumeš, svakog od njih tu. Tu Jeca Stupljanin, tu, stvarno divna ekipa. I sve ljudi koje znam dugo. I onda sećam se kad smo opet u Korespondenciji stigli do finala, ono, pred premijeru, pa dve probe dnevno i opet nas dvojica, Leka i ja sedimo nešto ovako crknuti posle druge probe i Leka kaže, koji je nama đavo robija, šta nam je, koji nam, šta? Ja kažem, pa ne znam, ja sam Radodajka, ne znam ti, a ono, volim, pa nije čak ni da volim lovu, nego kako da odbijem ovakvu ekipu. Dobro, pa jeste. Pa ne, jeste, upravo. A ima i Korespondencija, ima tu malo istoriju. Ima i tu istoriju i to je malo ona čuvena Korespondencija u ateljeu. Yes. Bata Stojković, Ružica Sokić, Mira Banja. Yes. Kako sad to? Da, to je onako interesantno. A interesantno je posebno što se sad igra na sceni Bata Stojković. Yes. I dobro, Gorčin je imao jedan zanimljiv prilaz tome svemu. Kad budeš gledao predstavu, vidjet ćeš da je on Korespondenciju smestio u nešto između cirkusa i Berlin 32. pred ono kabare film. Ovaj, atmosfera predstave je i ja igram, zato igram četiri lika. Igram osim Šamsike Tota koji je kao vlasnik cirkusa, ja igram i Garašanina i još dva lika, tako da vodim publiku kroz Korespondenciju i to vreme i Beč iz tog vremena i tako dalje i tako dalje, tako da predstava ima malo zavijutak, jedan drugačije nego... Ima tu i dobrog teksta. Kako ne. Ima tu i dobrog teksta, ali to je interesantno. Dobre su kritike, ono što sam čuo da se ljudima jako dopada. Što još važnije, publici se dopalo. Pa to je najvažnije. Meni baš ono za kritiku manje više. ali Zvezdara nije duže vreme imala prvo taj tip predstave te, i onda svi su malo bili onako poluuplašeni kako će to proći kod zvezdarske publike, što ja mislim da je greška. Zvezdarska publika kupuje sve što je kvalitetno i voli sve što je kvalitetno. Dobro, tako da nema šta tu da... Nego su oni uplašili malo da li je to dovoljno, kako bi rekao, olakšano, a u suštini svaki dobar tekst publika prihvati, makar bila i tragedija. Da. Iako važi da kod nas prolaze samo komedije, da se razumemo, u Srbiji retko ko će se usuditi da napravi neku Antigonu ili nešto tako. A dobro, da. Teško. Ali je činjenica da će dobar, kvalitetan tekst, a to je bez sumnje Pekić i Mihijez. Mislim, ne može to
da bude loš. Ali nekako i sad trenutno na repertoaru imaš neke velike pisce. Je, tako. Imaš velike pisce i tako se potrefilo da na repertoaru imaš ozbiljne stvari, ozbiljan onako repertoar igraš koji je onako... Ne znam, nekako uvek, naravno, kod glumaca se to dogodi, pa nekad i uradiš nešto što čisto se uradi, jel da? Da bi zaradili neku lovu. Da bi se zaradila nešto i tako, ali imaš nekako ozbiljna repertoar. U Narodnom pozorištu, mislim, imaš ono što ja moram da izdvojim, a to je ta Bela kafa. I ta Bela kafa koja je gotovo, evo dve sezone je hit, apsolutni hit. Neverovatno. Pa pazi, to je isto kad se sklope stvari. Znaš, ovo što smo na početku rekli, nema garancije u ovom poslu, pogotovo u pozorištu, pa i na filmu. Da. Vrhunska podela, sve je vrhunski i opet propadne, tako da ne mora ništa znači. Da. Ovde smo imali kod Bele kafe, ja mislim, sreću da je došao taj momak jedan iz unutrašnjosti i sa jednom svežom idejom. Dakle, reditelj ove predstave, reditelj Bele kafe, je mlad čovek koji je došao da radi Acu Popovića bez ikakvih, ono, uopšte ga nije zanimalo, Milan Nešković se zove momak, inače, i sad je već ime u Beogradu i već se grabe ovaj da rade sa njim. Milan je došao sa idejom da Acu Popovića treba raditi, jer je Aca već bio skrajnut malo onako, dugo nije igran u Beogradu. I kao ne samo da ga treba raditi, nego je to što je on napisao sagu o propadanju srpske porodice, to je u stvari nešto između ni manje ni više nego kao, kako bi to nazvao, kao komedija i tragedija, pa izmešano, pa sve na ivici žileta, onako vidio si kako se igra Bela kafa u furioze tempu, jednom de taman se ismejete, onda nastanu tragične, užasno tragične stvari, iz kojih opet krene smeh ludački, tako da... Ne, on je uvek aktuelan i ta Bela kafa je uvek aktuelna. Ja sam gledao u, ja mislim, 4-5 verzija različitih. Ovo je najbolja verzija, ovo nema dalje. Ali znam i da voliš ovu predstavu. Voliš ovu ulogu i baš onako, a ne samo ti, nego onako osjeti se svi, stvarno, toliko volite i to se osjeti, to je nevjerovatno. Mali ansambl, šestoro nas i svi smo zaljubljeni u nju. Ja ne mogu kažem da je bilo lako uopšte raditi predstavu, da se razumemo. Milan jeste mlad reditelj, ali ne šljivi ništa. Imali smo i sukoba, ali pa da, dok se radi u procesu, je to normalno. Dobro, to je normalno. Ja to uopšte ne zameram, pogotovo mladi reditelji imaju problem, nemaju autoritet, godina i tako dalje, i onda uglavnom viču sve što uradiš je super, kao. Yes, i ti više ne znaš ni gde si, ni šta si, ni da li to valja stvarno ili ne valja. Znaš, rejte bi morao da te da neke... A Milan je imao neke zahteve koji su bili suprotni onome što sam ja, na primer, mislio da treba radimo, i tu je bilo razno raznih varnica. Doduše, ne previše između njega i mene, ali sa nekim... Tako da... Bilo je tu svašta, ali smo svi to radili u interesu posla i dobrog rezultata, kako bi rekao. I ja više volim 10 puta da mi neko ima zahteve, pa da ja uspem ili ne uspem da ih dosegnem, jel? Nego da nema nikak. Tako. To, mislim. Tako. Jel to znači da si onako malo znaš da nekak budeš i težak za rad, jel? O, ja znam. Je li moguće nekad da si onako malo komplikovan? Je li to postoji nekad? Da. Ne, ja sam u stvari najteži kolegama, hoćeš da ti kažem iskreno. Stvarno? Zato što sporo učim tekst i učim ga u prostoru i nikad ga ne bubam kod kuće. I na korešpondenciju su svi jadni došli, na prvoj probi su već znali tekst, a ja sam znao pred generalno tamo negde. I oni su ludeli svi od tebe. Ko me ne zna, ko nije radio sa mnom, ovde u Beloj kafi, ja mislim da jedno dva puta za malo se podavimo, ono, ja i ovaj mladi kolega, Bože, kako se zove? Nenad. Nenad, da.
Znači, on čovjek nije mogao veruje da ja ne mogu da naučim. Ja kažem, ali ja nešto ne učim kući, ja stvarno učim u prostoru. Ustanem pa pogledam levo i kažem, tad kažem to, a kad pogledam desno, kažem to. I ja uz postupak, u stvari, i uz učim tekst. Da. I ne umem da bubam, razumeš, ne radi tako mozak ne funkcioniše kod tebe, da. Sve mi se čini da sam naučio dok sam kući, kako dođem na probu, ništa ne mogu se setim i tako. Mm-hmm. I pred generalnu probu mi proradi mašina i onda sve znam od jedan puta, a ovi su već se ispumpali, ovi ostali su u totalno smo disproporciji. I, a ti si onako sa novom energijom. A ja energijom, sam krenuo, sa, da. Ti samo što si naučio tekst pred premijeru. Više puta sam izbjegao ubistva, da, kolega. I ovaj, ali dobro, oni koji su ranije radili sa mnom znaju to. Dobro, ovaj, oni su navikli. I nisu navikli. Se, da, mnogo sekirali. Ovaj, Gorčini u korespondenciji sve umirivao, samo ne brinite ništa, ja sam radio s Banetom ništa, sve će biti u redu. Žalili su se na tebe. Pa da, pa naravno, pa kako. Pa oni došli, svi ljudi na prvu probu znaju tekst, čovječ. Engleska pozorište, ono, svi na prvoj probi. Da, oni spremni. Spremni, dobro, Leka nije baš znao, ali to je i generacijska stvar i malo je mator, je bi i tako, ali ovaj, ovi ostali oštri ko žilet, razumiješ, svi znaju sve. Anica, nemačka glumica na prvoj probi, sve znala, sve. Da, no, nema, to zezanje, kod njih nema. Kako ti je šak? Ruka, sve je u redu. Jel sve okej, jesu? Da, prošlo je. Malo imam džombu neku koju ne mogu da objasnim, ali radi mi ruka i sve. Odlično, super. I to je interesantno. Na probi, jel tako, u Požarevcu? Da. Probu ste imali, Ivanov je gostovao u Požarevcu, jel tako? To je u stvari proba pred predstavu. Bukvalo proba pred predstavu. Da, prođemo ulaze, izlaze samo. I nevjerovatna je priča da si ti u stvari, kasnilo je nešto, sat vremena je kasnilo, je li tako? Da. Ti si bio nešto manje. Odveli su me u bolnicu, namestili mi ruku i koliko je to trebalo, eto, vratili me nazad. Jeste igrao po nekim bolestima? Jeste bolelo ono... Ja mislim da sam bio u šoku i da me ništa nije bolelo. Da, nisi to tokom predstave. Jer, tek posle. Da. Ali interesantno je koliko glumac mora da bude spreman pa da igra u raznim nekim okolnostima. Pa ne, gledaj, ovo je bila pritom i festivalska predstava. Šta sad radim, da otkažem? Dobro, festivalsku pred, mislim, kako. Dobro, da. Igrali smo mi glumci sa 40 temperaturom i šta jedan, i to su isto budalaštine neke razne. Vidi, to show must go on, to su, ne znam ko je izmislio taj, to je onako surova jedna potpuno nerealna, kako bi rekao, zahtev prema ljudima, tako da ljudi dolaze, ja, smejećeš se sad i tvoja publika će dobiti sad ekskluzivno pikanteriju. Jedan jedini put kad sam otkazao predstavu, nije bilo zbog temperature ili zbog bolesti neke. Igrao sam na dan kad mi je majka sahranjena uveče. Sam igrao komediju, ali sam imao sračkavicu. Imao sam dijareju, takvu, da sam samo zamislio sebe u... Trebalo je da igramo narodnog poslanika Boris Komnenić i ja, gde ja trčim po sceni uzbrdo, nizbrdo, urlam tekst punom snagom. Ja ako glasno kažem, ja ću se usrati na sceni. Čekaj, ovo je baš ekskluziva. Ekskluziva. Hvala ti mnogo. Ali čekaj, imao si u trenucima tim, imao si momente vjerojatno kad si van scene, kad si na sceni u tim trenucima, da prosto možeš da utrčiš do nije bio... Imao sam preveliku ulogu sa ogromnim monolozima i dugačkim, ono što kažemo mi glumci sa velikim, ono... Ne, lamentima. Ne bi bilo šanse uopšte da se ne desi katastrofa na sceni, razumiješ? Dakle, kad sam nazvao direktora drame Hubača i kad sam mu rekao zašto ne mogu da igram, on je rekao, si normalan, pošto on zna da sam igrao s 40 temperaturom. On zna da sam igrao i kad ti je majka preminula. On zna da nisam ja to svilen, pa kao neću da igram. Ali, a iz mnoge znaju da si veliki profesionalac. Pa ne, ja stvarno ne mogu, tako sam vaspitan. To da.
I kad je čuo i kad sam, i onda sam joj rekao, zamisli samo moje monologe i trčanje u stepenice i tako dalje i dijareju. Eto, spoj te dve stvari. I kraj priče. I on kaže, upravo si. Bane, mnogo ti hvala za ovu ekskluzivu. Ja mislim da je ovo... ovo niko ne zna. Ovo niko ne zna. I ovo je... super. Predstava Ivanov, dobio si godišnju nagradu grada Beograda za umetničko dostignuće ili kako već ga nazivaju pravilno. Tako. I ja ti čestitam onako zaista i to je jedna od komada koje je... jedna od popularnih predstava u Beogradu. I inače je komplikovan i težak i tako dalje. Pa znaš ono, Čehov je Čehov uvek... i ono gde je velika pobeda našeg ansambla tu bila i Tanje, pre svega Rigonat, rediteljke, je u stvari što smo uspeli da izvučemo tog Čehova da ne bude tako raspričan i ruski komad od kog pola publike zahrče, nego da bude živo oko, znoj, kapljica, emocije. Kako je to uspelo? Tako što je ona strašan što smislila, to je da publika sedi na sceni. Znači, to se dešava na velikoj sceni Narodnog pozorišta, ali nema publike uopšte u publici, nego su svi na sceni i može da stane 250 gledalaca i to je to. Oni sede u krug, kao onaj kamerni teatar. Kao nekada što je krug 101 bio u Narodnom. Tako je. Znači, na metar od tebe je publika. I nema foliranja. Sve je sinema, verite, jer je publika tako blizu. I jer nema šanse da se to sad bude raspričan komad. Nego je to odjedan put poprimilo te... Ljubav, to je velika ljubav, velika mržnja, velika... Sve je odjedan put eksplodiralo jer je publika bila blizu, jer glumci nisu imali priliku da retoriku prave, nego je moralo da se glumi emocija, radnja, ovo, ono, i to se odjedan put otvorilo. To je kao muzej neki, ona je tako to postavila, pošto ima rečenica, baš moja, u tekstu koja kaže, Bože, ja živim kao u nekom muzeju retkosti, gledam i ništa ne razumem. Da. I onda je ona nas postavila u okvir jedan, glumce, odakle silazimo u prostor koji je kao muzejski prostor za razgledanje nekog muzeja i tu počinje predstava. Da. Okruženi smo s publikom. Tako da je taj jednostavni štos odjedan put pretvorio Čehova u, i dobro, naravno, odlični kolega iz Makedonije. Kako se zove? Ristanovski. Ristanovski, tako je. I ostatak ansambla Narodnog pozorišta, Hana Selimović, ne znam... Sjajne, pa i Predrag Edus je tu. Peca i Jako. Tako. Dakle, ima odličan šprajc, jedan u smislu podršku Ristanovski od ansambla. Imamo odličan bend na sceni koji svira sve vreme, komentariše. Da. I to je to. Opasno, jako dobra stvar. Koje su to još naslovi u koje igraš? Ako možda možeš da sad, ima ih tu puno, ako možeš da se setiš. Ne, znaš šta je problem, neki naslovi se igraju češće, neki ređe. Naprimjer, naši sinovi, na moju žalost, se retko igraju. Pa ne znam, dobro, Čudu Šarganu još i igramo povremeno. Moji kovači nenormalni, već 13 godina. Oni su već... Ono 200 i nešto, ja ne znam dokle oni misle da pušte. Evo, zadnja je bila polupuna opet, mislim. Ne znam šta da kažem. Da. Pa dobro, mislim, to je politika pozorišta je interesantna. To nikad ne znaš zašto se nešto drži, a zašto je nešto se skida. Bez razloga. Tako je. Ja volim što se kovači igraju, to je meni draga predstava, to je divan tekst, kako bih rekao. Da. Ali je prosto čudo da je 12 godina, 13 opstala. Da. I da i dalje je puni. Čovječe, prodajemo karte. Ne, neverovatno. A s tom predstavom ste išli, ja mislim, svuda. Ja ne znam gde niste bili. Išli smo u Kanadu. Da, to znam to. Znam. Milenko Pavlov, Zoća Mirković, Gaga Nikolić.
Dragan Nikolić mlađi. Tako je. Mala je jedna nepretenciozna predstava, stvorena maltene da bude jedna sezona i gotovo, ali je to briljantan tekst i mi koji se dobro zezamo. Dobro, to da, to da. I onda je dobra energija, to je isto dobra energija ljudi, to nema šta. Znaš šta je interesantno, sad ja te zovem za emisiju i onda ti kažem pa evo, bit ćemo u tom i tom lokaciji i tako dalje, rekao, kako hoćeš da ti organizujemo prevoz i tako, ne, doći ću ja autobusu. Ti ideš autobusom i dalje, ideš gradskim prevozom se voziš. Da, moram da objasnim to. Ja sam do pre dve godine imao kola i uopšte užasno sam lenj i kad imam kola ne izlazim iz kola. Razumiš? Ti koji živiš u Americi znaš koliko je to pogubno i ovde u Beogradu, živeći na Dorćolu, meni zapravo ne treba auto. Meni zapravo je pozorište 7 minuta realno peške od moje kuće gde stanujem, ja sam u Skenderbegovoj dole i meni je sve tu. Nego bez veze kad eto tako idem u Košnjak na snimanje ili nešto na Novi Beograd, jako da ono 3 dana jahanja, razumeš, sad treba mi auto kao. I kad mi je zadnji put crkao automatski menjač na mom autu i kad sam vidio koliko košta više nego ceo auto, razumeš, onda sam prodao taj auto koji sam imao, koji je inače legendarni Fiat Ulix ili Ulysses, onaj minivan kao koji je mene i kursađije vozio po celoj Evropi, svuda, po selima, po planinčinama u Bosni, koji žao mi što sam ga prodao, ali gotovo, crkao je. Posle 5 godina ja da... Posle više nije mogao. Crkao, nije mogao više. I ja od tada se vozim GSP-om. Zašto? Zato što moji drugari iz GSP-a sa linije 26, kad kasnim na predstavu, obično kasnim i trčim u zadnji moment, kako me vide na ulici, oni koče, razumeš, i viču, kasniš, glumec, kasniš, ja kažem, kasnim, ulazi, onda ja utrčim. I odmah mi izbace meta, sad srećom neće dobiti otkaze, mislim ne znaju ko je. Da, ono pred semaf, onaj pred skretanje. Tačno mi stanu, ne, ispred ulaz, službeni ulaz u Narodno, oni zakoče, izađi domać. Što je lepo biti zvezda. I ja izlazim. Što je lepo biti zvezda u Srbiji. Nije, to je komšijski. Ne, nije, dobro znam, da. I ja izlazim i ovi ljubomorni glumci, jeli bre, što tebi ne treba taksi, kao, šta je, ja kažem, pa ne treba mi, šta će. Evo mi ga. Moji drugari, šta sad. Divno, ali dobro, to je, zašto da ne? Što da ne? Zašto da ne i to je, nema nikakvog... A drugo mi glumci ovde u Srbiji je glupo da izigramo zvezde, pravo da ti kažem. Sa ovim honorarima, sa ovim količinom filmu, evo ti vidiš, ja i ti pričamo već pola sata, nismo pomenuli ni jedan film, ni jednu seriju, ništa. Ja ispadao pozorišni glumac, čovječ. Pa ja nekako pratim to što radiš u pozorištu, najviše, iskreno. Pa zato što nemaš šta da pratiš drugo. Ja sam zadnji film snimio Flashback, šta li beše? Jeste, Flashback, tako. Mislim, ne znam. I opasan film, opasan. Dobro, ali hoću kažem šta je bio Mamaroš 5-6 godina, koliko ima već. Tako, jeste. Snimio sam možda... Ne, snimio si nešto, znam da si Sinđelić radio. I tu si ženu igrao, da. 4-5 epizoda. Jeste. Tu si ženu igrao, onda si nešto... Borisa Komnenića. Ovo priju, kako se to kaže. Ne, ali siroma je ovde. Ne radi se. Znam. I ako nisi dobar s bijelom ili ako nemaš neke druge varijante, a ne znam koje to varijante jer niko ovde ne snima ništa, a da nije fotoaparatom, kako ti kažem, ili mobilnim telefonom. Znam, jasno mi je to sve. Šta ćeš sad, kakav budžet mogu oni da imaju jadni i kako da plate nas matore glumce, aj sa ti. Dobro, to da, to je, da. To je posebna priča. Ja razumem ove mlade glumce, oni jadni moraju da rade. Šta će oni bi platili da se pojave u nekom filmu ili seriji. Da. Ali ja kad dođem tamo, ja im bubnem, razumeš, cifru. Ali što je normalno, pa ne bubneš ti ništa, nego je prosto... Pa ne mogu, igram 30 godina karijere, imam 70 filmova, ne mogu ja sad igram
Ba, mislim, naravno. Za dva sandviča, šta ću? Naravno, pa ne. I zato i ne radim. Dobro, pa mislim, dobro, ajde. Ali zato, pa, s druge strane, ipak radiš i u pozorištu radiš. Ne radiš radim, što voliš i dalje, što je važno. Od posla, mislim. Nije to da, problem. Da, da, da. Za budale uvijek ima posla. Ali uvijek te publika pamti sad uvijek po tvojim ulogama i uvijek te tako, ono... identifikuje naš identifikuje, narod. I to je nevjerovatno. I bila je Robija, bio je Stole, bio je Janez. Sve. Janez je ostao. Janez je poslednje, da, da. Ja poslednje, i to je nekako ostalo. Janez Robija je nekako ostala i sa onom starijom generacijom. Yes. Ovi nekako... matori me kliču Robija i dan dan. Oni danas je Robija. I Leka me zove Robija. Jel da? Da, Leka, zato što ja njega zovem Crni, on mene Robija. I da, ostalo i dalje od ovog. Da, da. Ali interesantno kako si sve imao, si nekako u karijeri gotovo, sve si igrao. Ja ne znam, ali ima nešto što nisi... A ono što mi je bilo smešno sad da se pripremao za razgovor, čak si i Crnca igrao. To ne znam, pa znaš što, to je čuveno. Ali nisam to znao. Zar nismo pričali u emisiji o tome? Nismo, stvarno nismo. Pa to je čuveni, jedan od najgorih filmova u istoriji kinematografije, iz jugoslovenskih kinematografije, zove se Debeli mršavi. Debeli mršavi, Bata Prelić, na katastrofalan scenarijo, budalaština, znaš, ono vreme srećno kad je bilo para, ono, početak 80-ih. Čekaj, ali tu je igrala Radmila Živković? Ma da, Lane Gutović, direktor klinike za mršavljenje, a ja igram tipa naše koji je ukapirao da ove nesvrstane zapošljavaju preko reda, pa se farba i malinom svaki dan izigrava Crnca. A onda sve ribe ga jure sa klinike jer misle da je Crnac pa ima veliku alatku kao. Ma mislim, neviđena budalaština. E sad, pritom je cijela beogradska elita prihvatila uloge jer je direktor filma bio Nikola Popović. Dobro. Ogromne pare su bile. Znači dobri su honorari bili dobri. Honoračine su bili honorari, tako da od Bate Životinje, Ljubiše Zamrlića, Laneta Gutović, pa nadalje do nesrećnog Mime Karadžića, svi su prihvatili, razum. Ja mislim da nije bio ni jedan glumac iz Beograda koji nije igrao koji tu. Nije igrao koji tu, nije igrao tu za debeo honorar. Jer svi su bili u fazonu, ma daj bre, ovo budalaština. Čekaj, mene je Nikola Popović rekao, šta ti treba, šta hoćeš? Ja kažem, oženio sam se, nameštaj mi. Dobit ćeš nameštaj! Tako smo sklapali dogovor, ne možda veruješ, a mislim, danas je to nepojmljivo, a tako je bilo vreme. Jo, čekaj. Ali... Sad ja sam igrao Crnca, ja sam igrao za nameštaj. Pri opremanju nove gajme, znači. Jao, Bane, dobro, ali lepo iskustvo, to kažeš nešto, da su šminkerke, svaki put kad ulaziš ono na snimanje, onda šminkerke su poludele od morale, šta će? Pa šta će, moraju da me farbaju ceo. Sačuvaj, bo, ja sam dolazio ranije, pa sam se skidao go. A pritom sve alkoholičari, Zare, pokojni, sve, ono, strašno, pera Bože, ma nema ko nije igra. I to se ovako snimalo. Snimali smo u Rogaškoj Slatini, ja sad ne znam to kažem na televiziji, ali je Zare to nazvao na Batini u Rogaškoj Slatini. I to je novcati hotel, spa, ono, bazeni, saune, ludilo, pa, ludilo Slovenci napravili. Cijelo dan smo bili u belim bademantilima hotelskim, pičili ono preferans šta ko igra. Idemo da snimamo, evo Sanče, i onda kao odemo malo snimamo, pa buću bazen, pa e, tako je bilo. Znači, pa dobro, lepo ste vi to uži. A film je glupost, neviđena, da mi Bata Prelić ne zameri, ali ja mislim da je to najgori u istoriji filmu. Lane je šizeo, Lane nije više znao šta će, od, ono, podivljao tamo dva meseca, sedi u tom hotelu. Pun, ne može potroši pare koliki je honorar dobio. I onda je divljao, maltretirao Radmilu Živković i ostale jadne glumice koje dolaze, odlaze, znaš, ono, a on jedini sedi non stop tamo i tako. Aha. Show. Show, ali gledali smo Bane. Crnca. I Crnca si se. Ali gledali smo, ono malo pre si spomenuo, tvoje lice zvuči poznato. Zvuči poznato. Poznato i videli smo tvoje lepe noge.
Nekoliko puta smo tu tvoje noge videli, da si ta čuvena imitacija Lepe Brene. Je li tako? Lepa Brena. Ne znam šta bih ti rekao. Posle sam igrao i Tinu Turner. I tu Tina Turner, jeste. Tina i tu su i moje noge bile fascinirani. Su bili moji... Je li ti strela ili nekako si dobio neku poruku od Lepe Brene na tu imitaciju? Si imao nekad tu nešto, neko da ti se javio? Navodno su mi rekli, ja sam prvo rekao naljutit će se Lepa Brena. A u stvari naljutila bi se svaka žena koju ja imitiram. Jer ja ne umem prvo da imitiram, što znači sa ovakvim izgledom, kilogramima i tako dalje, to možda izgleda samo cirkus. Dobro, to da. Ja imam lepe noge, ali predebele. Dobro. I rekao sam, ljudi, naljutit će se Lepa Brena, ajde, neće ona te bez nas 100 godina. Naljutila bi se svaka žena koju bi ja imitirao, jeste normalni? Ne, oni insistiraju i... To je prva epizoda, prva imitacija mi je Lepa Brena baš. Sa štiklama i... Sa štikletinama ovolikim, ja glavu sam... Teo sam da poginem jedno tri puta, nego oni baletani me držali. Kako jadne žene to uspevaju, meni to nikad neće biti jasno. Dobro, i to i meni isto. Stepenice, ni stepenice u Skadarliji, kako... Sve, da. Uopšte ne. Na kraju su oni meni napravili neki ustupak kao da sa strane deluju da su tanke, a da su u stvari ovoliko široke, da bi ja imao kakav takav. Da. Inače, ono kako ono gaze sa onim iglama, to meni nikad neće biti jasno. Upa, da. Nikad. Pa ne. Elem, čuo sam da se naljutila. Stvarno? Da neko mi je preneo, ako nije fora, ako nije spinovanje, da je rekla šta će to njemu, on je ozbiljan glumac, razumiješ? Ja kažem, Brena bi morala znati da ja nisam ozbiljan glumac, čini se pojavljivo u Grandu, ali dobro. U suštini, kao nije mnogo mi zamerila, nego je samo bila u fazonu kao šokirana. Ali kako da ne bude šokirana kada izgledam onako kako izgleda? Gledao sam sinoć, moram ti priznati, gledao sam sinoć, zašto ja sam to propustio, nisam gledao. Bolje što nisam. Ja mi kažem bolje što nisam. Gledao sam sinoć malo i moja reakcija je bila samo... Da, moja reakcija je bila ta. Treba si odgledaš, na primer, jesi Tinu Turner video? Jesam. Tu sam, recimo, visio iz tog kaveza koji je trebalo da padne i da pobije sve dole. Ti ne znaš šta je tu pakao bio. Imali smo kavez samo na generalnoj probi ujutru. I uveče kad je bilo snimanje, je kavez bio ukoso i na potpuno debalansiran. Ja sam sve vreme pevao misleći da ću, nešto ću ja, nego što ću pobijem dole ove baletane sve. Onaj kavez ima 2 tone. Onda dalje, tu ima gomila stvari koje vi ne znate, koje srećom niko ne zna. Ništa. Ispričat ćeš mi posle kad se ugasi kamera, važi? Bane, mnogo ti hvala što si bio kod mene u emisiji. Verujem i uživao sam. Za ove ekskluzive ti mnogo hvala koje imam. Proletelo nekako. Ovo je proletelo, evo, već odavno je prošlo. Pojde, javljaju oni meni, nego ja ne mogu, imam svašta još da te pitam. Ne, ja sam brbljav, kad počnu ja ne umem da stanem. Ne, ali to je super. To je onda, lako je za mene, znaš. Ali gledamo korespondenciju u Zvezdara teatru i gledamo ove divne predstave u Narodnom pozorištu i od Bele kafe, Ivanova i sve ostalo. Mnogo ti hvala, želim ti dobro zdravlje. Tako je. Ovo sve ostalo. Želim ti da nastaviš dobru karijeru kako si krenuo tamo. Hvala ti, Bane, mogu. I drži mi fige od jeseni. Dobro. Planiram veliku promenu u životu. Jel da? Ovo je nova ekskluziva. Nova ekskluziva. Stvarno. Ali ne smem da mnogo lajem, ali može se desiti, da. Ali može se desiti da promenim potpuno i prostor i sve. U životu. Ja ti to želim. Od srca ti to želim. Od srca ti to želim. I ja tebi. Hvala ti, Bane, još jednom. Gledali ste 30 minuta za vaše predloge, sugestije i kritike, a možda koga biste voleli da vidite u ovoj emisiji, to možete da uradite putem Facebooka Dejan Jelača Show. Za sve one emisije koje niste pogledali, a želite, to možete da uradite putem YouTube-a, samo ukucajte 30 minuta i pogledajte stare emisije. Hvala vam što ste bili sa nama. Lako noć.